Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Ja ne znam, ja moram da se prekrstim, vidi ovako, desnom, ne moraš pa levom, mogu ja i nogom, samo neću sad, nije baš prizor neki zgodan. To je neka budistička forma. Novi album Ortodoks Kelca, mislim, 10 godina se čekalo na njega. Kao tren. Nije prošlo kao tren. Čovječe, znaš ti koliko se vaših fanova priznajalo zbog ovoga? Znam, osjećalo se to u pojedinim momentima. Znaš, osjećalo se. Mislim, znaš, u direktnom kontaktu na koncertima ti svakako negde dođeš u dodir i se znojem. Dobro, da. E, ali da te pitam nešto. Em što smo jedva dočekali da izađe novi album, em ste nam odmah zapušili usta. Zavisi kako kome. Meni mouth shut. Jeste, pa koliko ja znam ti usta retko kad da si baš toliko držala zatvorena, radiš na radio, nemoguće je. Dobro, izvukao si s objašnjenjem. Da. Ne odnosi se ni na ljude od kojih želimo da čujemo po koju pametnu reč i tako dalje, ali isto tako činjenica je da postoji ona autocenzura, postoji ona cenzura i sve ostalo i onda neke stvari ostaju nedorečene ili nikad izrečene. E, na to se odnosi. Vi ste odlučili da nemate apsolutno nikakav vid cenzure kada je ovaj album u pitanju, jer ste ga objavili sami za sebe. Tako je. OC01. Pa jeste, da. OKLS Records, da. Miriše na novo. E, stvarno, da, fenomenalno. Odpakuj javno, evo, da ne bude posle. Šta kažeš? Otpakuj javno. E, ja sam pokušala, nego ste ga neverovatno zapakovali, stvarno. Vidi, brinem. Meni CD's shut. Meni CD's... fenomenalna šat. Omot je još jedna stvar koja je fantastična i nosi fantastičnu priču. Sem što ste vi na nišanu, što je s moje tačke gledišta fantastično, kad ste vi nekome na nišanu. Zamisli da smo na bini, pa nek nišane pogledom samo. Molim te, pogledom znamo situacije kada su, da, ne tim pogledom. Srećom pa nisi snimila ovo krevatu. Ja molim da se uslika ovo, jer ovo je epskih razmera, da. Ko je radio Omot i kako ste došli do tog čoveka koji je stvarno odradio neverovatnu stvar? Čovjek je potpuno neverovatan. Dakle, činjenica je da će stripadžije i ljubitelji stripa prepoznati Kob D nad nama. Dakle, to je on, Zagor Tenej, duh sa sekirom, on nas čuva od ovoga sa puškom. Mislim, ali dobro. I tata Zagora Teneja je naslikao i vas. Pa ne tata, pre će biti da je stric, jer tata Zagora Teneja da koji je počeo da crta, to je bilo pre x godina. Međutim, trenutno najveći crtač... Dobro, to je diskutabilno, naravno, mnogi bi mi zamerili na tome, to je sve stvar ukusa, ali što se mene tiče, moj omiljeni crtač Zagora Teksa i ostalih prvaka, jeli, kadašnje zlatne serije Lunovog Magnus Stripa, Walter Venturi je crtao ovaj Omot. Dakle, čovjek koji danas crta Zagora, crtao je i Omot Ortodoks Kelcima, što će reći, da. Ali ono što je super je da je on fan grupe Ortodoks Kelc, što je, kako je on čuo za vas, hoćeš, molim te da mi objasniš. Dakle, činjenica je da ja volim strip i činjenica je da ljudi iz Beograda koji se bave stripom znaju da ja volim strip, volem. Voleš. Te su me zvali da budem domaćin salona stripa pretprošle godine, gde je Walter Venturi zajedno sa Morenom Buratinijem bio glavna zvezda, ajde da tako kažemo. I tu sam se upoznao sa Morenom koji je scenarist i radi u Boneliju. Dakle, Bonelli editore, sa svim crtačima koji rade za Bonelli. I onda je tu krenulo nešto vamo namo, da, ja sam vas gledao, vi ste super, nisam morao da se predstavljam čoveku, sad to malo deluje šokantno, nije da nije. Ali onako smeje si se sebi u brk, priznaj. Drago ti je, pa kako ti nije drago? Počuj. Jesmo mi svirali po Italiji mnogo više nego po nekim drugim zemljama, ali baš da smo toliko... odskočili da nas prepoznaju sad i ljudi koji, ajde da kažemo da su uslovno rečeno i u nekim godinama, onda stvarno nisam sanjao. I Moreno je tu, Moreno i ja smo tu nešto pričali, bila je ona izložba gde me odveo da pogledam naslovnu stranu prvog Zagora ikada i tako dalje. I onda meni tu sine ideja, a možda bi moglo nešto, znam da dolazi Walter,
I onako polustidljivo pita Morena, kao, kaže Moreno, kaže, pa što da ne, pa da, naravno, ove, a koga bi ti od, ove, od crtača? Mislim, ja pretpostavljam da je on tu već imao na umu ono, kao kogod da sam rekao, bilo bi u fuzonu, evo ti telefon, javi se. Rekao, Walter dolazi, ne bi bilo loše, bla, bla, jel? I kaže, da, evo dolazi za pola sata. I sad dolazi Walter. Ja tu sad upoznajem se s njim u funkciji domaćina salona stripa. Kaže čovjek, jao, pa da, pa ja sam vas gledao. I dobro, ispade na kraju, imao je čak i heavy metal band, to treba vidjeti na YouTube, postoji neki snimak. I tu ispade priča, jel bi? Cenu niko ne pominje, ništa se ne pominje. Znači, čovječe, nema to dobili sad... ste poklon iz inostranstva. Jesmo. Apsolutno. Iz Evropske unije. Da. Da, pa znaš da. Kako je svakome po zaslugama. Dobro, da, to volim kad si skroman, tako da, vas da bio. Yes. Sad, Parting Glass pesmu smo čuli i nju dobro. Često izvodite i ona je onako i za Fironet ume da bude. Ja stalno insistiram da ona bude za Fironet. A što? Ali, pa zato što je takav tekst, to je ta čašica za doviđenja. Aha, Sikteruša, što bih rekli. Dobro. To jeste pesma za to. Međutim, dok se to, sad budimo realni, dok se to ne primi među ljudima u publici, da oni znaju da je to ta pesma, dok ne pročitaju tekst, dok se ne sažive s tim, ipak nije poslednja, ali evo, ustalili smo nešto u poslednjih mesec, dva, tri, da pokušavamo da ona zaista zatvara koncert. I deluje to jako dobro. Pesma Parting Glass je, čuli smo, Sikteruša, ali pesma kojom ćete nam poželiti dobro jutro i dobar dan, premijerno sa Rock Radija, je I Wish You The Very Worst, ili ti srećna nova godina, srećna nova premijera pesme. Da, i u skladu sa... Kome se obraćate? Pa kome možeš da kažeš želim ti sve najgore? Vidi, moja lista je podugačka i tiče se često i vrha nekih struktura. Ali kome se vi obraćate? Ovako, dakle, možemo za početak da krenemo s tim da svi smo u suštini prilično licemerni. I svi nekome želimo sve najgore, samo niko neće, svi nešto u rukavicama onako uvijeno kao neće. Ne smije da kaže. Ne smije da kaže, te ovo, te ono, pa da se ne zamerim, pa gluposti, pa zameri se, kaži. Dakle, želim sve najgore svima koji su nam pokrali zadnjih 20 kusur godina, svima koji nas lažu, varaju, svim licemerima, svim, pa ajde da kažemo i to, sitnim lopovima već ne, oni se bore da prežive, ali svim velikim, uslovno rečeno, igračima i tako dalje, dakle, svima kojima je sopstveni džep na prvo mesto. Drugi su začepili svoje gubice, ali ste vi tu da ih otvorite. E sad reci mi, 13 pesama ima na albumu, što je onako, nije baksuzna brojka ako mene pitaš, posebno ako se čeka 10 godina. Dan kad izlazi album, zašto bi onda i ovo bio izuzetno? Tako je. E sad reci mi, jel znaš sve tekstove već na pamet? Jesi spreman da ih izvodiš uživo? Pa džene. Ajde da provjerimo. I wish you the very worst. Deo, brzo, ajmo. This is the song of fierceness and anger. To je prvi stih, ajmo dalje. Dobro, setio si se, Lone Wolf, to sam čula da će devojčice howling, da odlepe. Howling Lone Wolf in Me, znaš, to je vrlo lična pesma ovako malo. Dobro, trep, ne smemo dalje da pisamo. U suri, po sve su lične pesme, mislim, bilo bi glupo da nisu. Morrison's Jig? Taj tek znam. Da čujem. Nisam ni na bini tada. Dobro, dakle, tu smo imali instrumentala, vraćamo se standardima grupe Orthodox Celts. I hvala vam što ste ustanovili novi standard i postali sami svoji ljudi posle 25 godina rada. Vidi, pa i to je negde logično. U jednom trenutku kapiraš da prosto ima mnogo, kako bih rekao, onih koji se na tuđoj grbači malkice onako... očešu i onda nema potrebe da kad već dođeš do nekog stadijuma u svom razvoju, nema potrebe da ih i dalje nosiš na leđima, samo se treseš. Ništa, ja jedva čekam da se očešem o nečija ramena na sledećem koncertu grupe Orthodox Celts, jer mislim, mora se... Voli, jel, žena, da. Koncerte, pa to ti. Pa šta ćeš, nego St. Patrick's Day, ja se nadam da to sve stoji. Da. Stoji. Stoji. Jel pored toga što slavimo novi album, jel slavimo 25 godina grupe Orthodox Celts? 25 godina. Kako to zvuči, a?
Pa znaš kako, ne mogu sad da se odredim prema tome. Nemam uopšte odnos prema 25 godina. Uopšte, četvrt vek. Pa dobro, vidi kakav, je, znači kakav si mlađan. Pa dobro, čak si ne trudim da ostane mlađan, nego takav sam, šta da radim. Ali 25 godina, ja se sećam prvog koncerta, kao da je juče bio, ali isto tako, znaš, sećam se i nekih ljudi koji su za tih 25 godina bili sa nama, pa više nisu, pa su neki novi došli i tako dalje. Svašta se dešavalo i stvarno u toku tih 25 godina ne znam da li bih išta menjao kad sve saberem i oduzmem. Nemoj da sabiraš i oduzimaš, otvorimo novu epohu grupe Orthodox Kels, evo i mi zajedno sa vama slušamo premijernu pesmu i hvala ti što si došao i što si nam poverio premijeru. Najbolje. Hvala ti. Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio.